Ja sam Dušan Kaličanin, a vi gledate kviz Štoperica. Danas smo u Somboru, prelepom gradu u Bačkoj. Ovde sve ide polako, bez žurbe, osim mene koji ću okolo juriti sa takmičarima. A pravila našeg kviza su jednostavna. Svaki takmičar igra dve runde. Ukupna suma koju svaki takmičar može da osvoji je 15.000 dinara. Nudimo vam i tri vrste pomoći, a jedan netačan odgovor završava naše druženje. Tu je i Štoperica. Vreme za davanje odgovora je ograničeno. Počinje kviz. Spremite se. Bravo. Kako ste? Jao, kokice mi se jedu. Jao, izvini, mnogo mi se jedu kokice, sad komentarišem, ja ne smem, pošto ne mogu malo. Ajde, može. Šta radiš, kako si? Dve može. Evo, dve sam uzeo da pije. Uživam u gradu, mada vreme i... Ne služi svrci, ali nema veze. A odakle si? Jesi iz Sombora? Da. Uživaš u svom sobstvenom gradu? Pa, da. Malo je spor, ali je lepo. Spor, a lepo. Tako. E, a mi smo kviz. Štoperica kod nas je sve lepo, ali malo je brzo. Prihvatam. Prihvataš? Nisam ti ni pitao. Hoćeš da budeš takmičar, znaš naravno, kako funkcioniš. Naravno. Kako se zoveš? Dušan. Kraj. Si ti Dušan. Da, kraj. Eto. Najbolje ime na svetu. Sve je pogođeno. Znači, svaka ti čast, Dušane. Dobrodošao u prvu rundu koji znaš što ti. Biraj zadatak. Koje ljude želiš da pitaš? Sve može. Ljude? Pa da, u prvoj rundi imaš tri jednostavno pitanje iz opšte kulture. Dobro. Ko ti postaviš nekim ljudima koji imaju određenu, da kažem, prepreku? Naprimjer, devojke sa crvenom kosom, žene sa zelenom kosom, ljudi koji imaju dugu kosu, ljudi koji imaju neki plavi detalj. Ili ljude koji vole kokice. A, to je dobro. Vidiš, hoćeš to? Ono je kao ja. Vidiš, eto ko. E, može, odlično. Ako sam ja prišao zato što su mi se prijele kokice, vidim ti kupuješ, možeš da pitaš da voli te kokice i ponudiš ako vole kokice, oni ti odgovore. Ne može. A može? Izvini, možemo te pitati jedno pitanje jednostavno. Da li si ti za par kokice? Ja voliš kokice? Pa ne volim. Ne voliš baš, ali dobro, jedeš nekad ovako. Nekada. Da, uz film ili nešto. Da, možeš. Dobro. Pa to je uslov da je neko ko voli kokice i onda ćeš ti njemu da pomogneš tako što će onda ti postavi jedno pitanje, a mislim da će ti se svideti. Dobro. U kom gradu je rođen teniser Filip Rejinović? Hamburg. Nismo ni aktivirali, hvala mnogo. Zahvaljujem. Ništa. Evo, ja ću uzeti. Evo, dobili smo tačan odgovor. Idemo. U Somboru. Dobar dan. Možemo vas pitati nešto? Jel volite kokice? Evo. Željko. Željko, jel voliš kokice? Volim. E, to je uslov. Možeš i da se poslužiš ako želiš. E, sad smeli, hvala ti. E, dobro, ali voliš kokice. Dobro. To je uslov da odgovoriš na jedno pitanje, da pomogneš našem takmičaru koji ima divno ime Dušan, se zove. Evo, slušaj. Koliko je 42 podeljeno sa 7? 6. Tačan odgovor. Hvala vam mnogo, uživajte u ovom malo kišnom danu, da. Ali bit će. Hvala vam, mnogo ste nam pomogli. Izvinite, jel volite kokice? Evo, našli smo čoveka koji voli kokice. Stanite! Gospodine, za vas, za ovog znam sigurno da voli kokice, nema gde. Voli, ajde. Izvolite. Okay. Volite kokice, gospodine? Voli. Morate da nam demonstrirate to. Ne verujemo dok ne vidimo. Nije bio problem. E, slušajte pitanje naš takmičar Dušan. Na čemu obično jašu veštice? Ovako. Polomićeš na meč. Tako je, a nije na mikrofonu. Tačan odgovor, Dule. Gotovo je. 3000 dinara za garantovanu suma. Mi nećemo da jašemo metlu, ali idemo brzo u drugu rundu. U skokice. Dušane, najlepše ime na svetu. Dobrodošao u drugu rundu kviza Štoperica. Zahvaljujem. Dušane, da li možemo da krenemo? Spreman. Prvo pitanje. Kako se zove nekadašnji fudbalski trener Intera kome je nadimak posebni? Pa, dakle, posebni je Jose Mourinho. Tačan odgovor. Pratim fudbal, tako da... Kakav si student?
A, solidan. To su pitanje uvek ovako. Ja bih rekao da si vrlo jedan divan čovjek, imaš divno ime, lepo odgovaraš. U kvizu štoperica si odličan. Ovo je tačan. Za sad. Nismo ni aktivirali štopericu. Dobro. Ajde da probamo da ostane tako. Ajde. Dragi Dušane, evo drugog pitanja koje nije baš tako sportsko. A. Koja vrsta životinje je Babe u istoimenom filmu? Babe? Babe. Vrsta životinje. Tražim pomoć. Dobro. Pretpostavljam da je tablet najbolja vrsta pomoći, tako da je dilema da li sada iskoristim, ali... Da li želiš da možda olakšaš ovo? Može. Ajde, olakšat ću. Čujmo ponuđene odgovore, dragi Dušane. Dobro. Da li si spreman? Spreman. Prasence. Dobro. Ili slepi miš? Ću pustiti. Prasence. Reći ćemo prasence, nekako mi slepi miš ne ide uz... Pa jeste, ja kažem... Tačan odgovor! Prasence, babe! Evo trećeg pitanja. Dobro. U kom ratu se prvi put koristio avion Spitfire? Spitfire. U kom ratu se prvi put koristio avion Spitfire? Reći ću drugom svjetskom ratu. Dušane, ja ću da zaustavim štopericu. Dobro. Da li si siguran ili nesiguran? Ili nisam misliš? Siguran, ali reći ću drugom. Ja ću ti reći da nije u prvom. A onda je u drugom. Tačan odgovor. Osmih je sve širi. Znam, prvo sam teo da kažem prvi, ali nešto mi ide da se nisu ni koristile letelice u prvom, koliko ja pamtim. Ali nisam siguran. Sve u svemu, dao si tačan odgovor. I mi ulazimo u drugi deo druge runde. Ostalo ti je još koliko pitanja? Tri. Koliko pomoći? Dve. Bićeš opušteniji ako daš jedan tačan odgovor, a ne iskoristiš pomoć, jel' tako? Da vidimo da li će to biti ovo sljedeće pitanje. Nadajmo se. Kako se zvao heavy metal band u kom je pevao Gibbon? Vreme i aktiviramo vreme na štopericu. Metal band. Ne znam. Tražim pomoć za ustavljanje vreme, pomoć tablet. Definitivno idemo u internet, vreme je spremno. Ja ću ti dodati tablet kviza štoperica. Pretpostavljam da se dobro snalaziš na internetu. Da, možeš sam solidno. Da ukucaš neophodne podatke. Kako se zvao heavy metal band u kom je pevao Gibbon. Dušane, kada budeš spreman da aktiviraš pretragu, ja ću aktivirati štopericu. Tri, četiri, sad. Tražimo ime heavy metal benda u kom je pevao Gibbon. Vreme ide. Vreme ide. A koliko imam još imam? Kaži. Osmi putnik. Da li znaš koliko još imaš sekundi pre isteka vremena? Osam. Jel' osam? Nije? Dve. Dve. Da. Osmi putnik je tačan odgovor. Ne bih se setio. Tu mi je... To je negde tu, ali... Nema šanse. Tako da... Dao si tačan pametno odgovor. Pametno sam iskoristio pomoć. Pametno si iskoristio pomoć, a mi možemo da pripremimo štopericu i novih 20 sekundi za davanje tačnog odgovora. Ti imaš još jednu pomoć. Zamenu pitanje. Tačnije da preskočim. Može. U kojoj zemlji se nalazi najviša građevina na svetu? Pa reći ću Ujedinjeni Arapski Emirati. Ja ću zaustaviti štopericu. Ti si imao još jednu pomoć na raspolaganju, kao što smo rekli pre nego što smo postavili ovo pitanje. Dobro. Mogu si da preskočiš ovo pitanje, odlučio si se da daš odgovor. Tvoj konačan odgovor je... UAE. UAE. I u Ujedinjenim Arapskim Emiratima je tačan odgovor. Ti imaš i dalje još jednu pomoć
na raspolaganju. Imaš još jedno pitanje do kraja druge runde. Da li si sada opušteniji? Ja sam ovde sam se dvoumio to ili onaj šangajski toranj, ali ajde, rekao sam ovo. Jel, mislim da je bilo kao da su ih oni pobedili, pa je bilo i slađenje i tako toga, tako da tačan odgovor. Vredi čitati novine. Dobro je, tačno je. Ono što je pred tobom sada jeste odluka da li ćeš ostati na zagarantovanoj sumi od 3000 dinara. Da li ćeš, ako iskoristiš pomoć i preskočiš pitanje, imati 13.000 dinara ili ćeš dati tačan odgovor i imati 15.000 dinara. Čujmo finalno pitanje. Kako se zove autor pripovetke Prvi put s ocem na jutrenje? Krenulo je vreme. Ukratko, ako pogrešim, sada sam na 3000. Ako pogrešiš, ali možeš da preskočiš pitanje, da iskoristiš pomoć, imaćeš 13.000. Ili da daš tačan odgovor, imaćeš 15. Reci. A mislim da znam, ali neću. Kaži, šta ćeš, ide vreme, ne sme vreme ti istekne, onda imaš 3. Stevan Sremac. Da li želiš da daš tačan odgovor, ja sam zaustavio, ili preskačeš pitanje? Preskačem pitanje. Tako sam i mislio. Ti si se odlučio da preskočiš pitanje, da iskoristiš pomoć. Dušane, mislim da je ovo dobra i pametna odluka. Dobro. Ti si se odlučio da preskočiš pitanje i ti imaš 13.000 dinara. Pošteno. A inače, da si dao pogrešan odgovor, imao 3.000 dinara, a ti si mislio da je... Stevan Sremac. I pogrešio bi. Pogrešio bi. Laza Lazarević. Laza Lazarević. Ali Dušan. Znam da je nešto. Ali tu je, evo. Evo, 13.000 dinara, osmeh. Dođite da čestitamo, izvolite. Hvala. Dragi Dušane. Da li je novac tu, da ne bude prazna koverta, izvucite, da ne bude da mi uštopili. Novac je tu, tako da... Sve, jel sve, koliko para, da nismo dali više 15. 4, 6, 8, 13. 13. Navalite ljudi. Navalite ljudi, još malo pa otišlo. Dok je kiša, ajmo, ja ću kao da bi... Čestitam, Dule, bio si odličan, hvala ti na učešću, imaš divno ime, uživaj. Lep, pametan, mladić, a ja mogu samo da kažem, ajmo navali, narode! Još malo pa otišlo štoperica, 2000, 3000, 15.000, 13.000. Santa Maria della Salute, štoperica traži svog takmičara, traži ljude u Somboru. Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Šetate? Malo. Da, mi smo kviz štoperica, malo smo došli da tako svi mi šetamo po kiši. Dobar. Super, ja sam. Pa tražimo nekog takmičara, eto, tako. Ili takmičarku. Dobro, da li mogu ja da učestvujem? Pa naravno da možete, mi tražimo takmičara. Kako ste se zbunili kad ste nas videli. Hoćete da učestvujete? Rada, da. Jao, žene su uvijek radrije od muškaraca. Pa, dobrodošli, kako se zovete? Hvala, Danice. Danice, dobrodošli, ja sam Dušan. Bravo. Ovaj kviz štoperica, čime se bavite, šta radite u životu? Pa, njegovateljica sam. Pa dobro, lepo. E pa, mi ćemo vas negovati divno u našem kvizu u prvoj rundi, a mi imamo zadatak da u prvoj rundi pronađemo neke ljude koji će vam pomoći da odgovorite na tri jednostavne pitanja za po 10 sekundi i tako ćete da zaradite novac. 3000 dinara. Pa da krenemo sa prvom rundom. Može. Koji zadatak vi želite? Da li želite da pitate ljude koji na sebi imaju džem? Hoćete ljude u jaknama da... Može, recimo, ljude u jaknama. Više vam se sviđaju jakni. Dobar dan, gospodine, može jedno pitanjce kratko? Može, izvolite. Kratko, da pomognete našoj takmičarki, ovo je Danica. Ja se zvija, to još gledam na televiziji. Da. Poslednje u Kragujevcu bilo. Jeste. Jeste gledali? Jesam, gledao sam. Evo, jednostavno pitanje da pomognete našoj takmičarki. Ako znam, pokušat ću. Slušajte, ona će da vam čita pitanje. Koliko meseci po pravilu traje trudnoća kod žena? 9. Tako je. Tako je. Nisam čudan. Imali ste još 9 sekundi, a vi ste u prvoj dali tačan odgovor. Hvala vam, pomogli ste Danici. Uživ. Hvala vam što nas gledate. Evo, lepo jakna. Evo je i ovde jedna jakna. Lepo vam ide, Danice. Ovde jakna, pobeže jakna. Izvinite. Možemo da vas... Možemo da vas pitamo nešto? Treba nam neku jakni.
Samo jedno pitanjce jednostavno. Da nam pomognete, treba nam neku jakni. Tiho ćemo, Danice, dođite. Danica vam postavlja pitanje. Koju? Koju vrstu životinja koristimo za vožnju fijakerom? Koju vrstu životinja koristimo za vožnju fijakerom? Konje koga? Ko? Pa konje. Tako je. Hvala vam. Jo. Ćao, hvala vam. Evo ovaj gospodin. Ima neku jaknu. Možemo da vas pitamo nešto? Kako ste? Dobar dan. I don't speak Serbian, but maybe you speak English. Yeah. For the Deutsch. Yeah, maybe in English. Wie heißt das Schmuck, das wir an Ohren tragen? Was ich dort habe? Ja. Wissen Sie, so ältere Männer, sie gehen, laufen immer auf Batterien. Oh Gottes Willen. Wie heißt das Schmuck, die Frauen an Ohren und normalerweise nehmen. Diamanten. So. Diamanten, aber noch Ohrringe. Ohrringe. Ja. Ohrringe. Ohrringe, minđuše. Samo da prevedemo, kako se zove nakit koji stavljamo na uši? Minđuše. Ohrringe. Vielen Dank. Vielen Dank. Hvala vam mnogo. Thank you very much. Danice, osvojili ste te 1000 dinara. Za ga čestitam. Bite, druga runda. Danice, dobrodošli u drugu rundu našeg kviza Štoperica. Hvala, bolje vas našla. Da vidimo mi kako ćete se vi snaći u drugoj rundi. Da li ste spremni za prvo pitanje? Jesam. Kako se zvala čuvena plesna grupa koja je pratila Zdravka Čolića? Lokice. Jeste vi pratili Zdravka Čolića? Ponekad. Volite neku pesmu Zdravka Čolića? Pa je, volim. Koju, na primjer? Ti živiš u oblacima. Malo. Ti živiš u oblacima. Evo, ja sam i Zdravko i Lokica i sve. Ovo je tačan odgovor, zato se veselim. Danice, tačan odgovor, Lokice, nismo ni aktivirali štopericu. Dali ste kao i stopa tačan odgovor. Poznati pevač. Da. Evo nas kod drugog pitanja. Može? Može. Iz kog antičkog grada potiče lakonski govor? Lakonski govor? Imate i tri vrste pomoći. Pomoć. Koju pomoć Google. Želite da zaustavimo? Dobro, pripremamo vreme. Ja ću vam dati tablet. Vi ukucajte sve što je neophodno, snalazite se na internetu, u pretraživač. Pa kad budete spremni, ja ću aktivirati štopericu. Lakonski govor iz kog antičkog grada potiče? Kada budete spremni, može da aktiviramo štopericu. Imate pored tu lupu malu. Potiču iz Sparte. Iz Lakonije. Tačno. Iz Lakonije. Da zaustavimo. Kako ste rekli? Iz Sparte, iz Lakonije. Ako laže Wikipedia, lažem i ja. Ne lažete ni vi, ni Wikipedia. Ovo je tačan odgovor. Kažite. Izvolite. Hvala, ne treba nam više. Hvala, pomoglo. Vraća Danica. Tačan odgovor, Danice. Ništa. Šta reći? Idemo dalje. 20 sekundi i treće pitanje. Kako se zove najveća južnoamerička zemlja? Brazil. Da zaustavimo štopericu, to je vaš konačan odgovor. Yes. Kažite glasno. Brazil. Španija, Kolumbija... Brazil je tačan odgovor. Ja se radujem više nego vi kod svakog pitanja. Hvala, drago mi je. Evo, pripremamo vreme. 20 sekundi je pred vama. Ja ću vam izgovoriti sledeće pitanje.
Kako se zvao jugoslovenski vladar koji je zaveo šestojanuarsku diktaturu? Nulo je vreme. Šestojanuarsku diktaturu, jugoslovenski vladar... Pomoć. Pomoć, zaustavljamo definitivno. Nešto lakše. Zaustavljamo, pripremamo vreme. Ostalo vam je da preskočite pitanje ili da olakšamo pitanje tako što ćete dobiti neke... Da preskočemo pitanje. Preskačemo pitanje. Aleksandar I. Karađorđević. Draga Dano, mi preskačemo pitanje, na štoperici je 20 sekundi, ništa nismo aktivirali, što znači da je spremno za sledeće pitanje. Da li ste i vi spremni da nastavimo dalje? Naravno, jesam. U kom NBA klubu igra Boban Marjanović? Odmah da kažem da ne znam odgovor. Da li ćemo onda pomoć? Pomoć. Pomoć. Mi ćemo sada zaustaviti i pripremamo vreme. Ostala vam je jedna pomoć. A to je da olakšamo pitanje. I ja ću vam sada reći ponuđena odgovor. Detroit Pistons. LA Clippers. Ili Dallas Mavericks. Ići ćemo na sreću. Možete ponoviti još jednom. Detroit Pistons, LA Clippers ili Dallas Mavericks? Detroit Pistons. Detroit Pistons, LA Clippers ili Dallas Mavericks? Kažite, kažite. Dallas. Počeli ste da govorite pre isteka. Ali netačno. Tačno! Stvarno. Dallas Mavericks, vidite da imate sreće. Pa ja se više uzbuđujem od vas. Odigrao sam i Lokicu, pevao sam i Baby Doll Brazil. I Dallas Mavericks, tačan odgovor i spremamo 20 sekund. Ovo je bilo na sreću. E sad će nam trebati najviše sreće. Draga Danice, pred vama je jedno pitanje do kraja. Jedno jedino. Ako date tačan odgovor, imaćete 13.000 dinara. Ako date netačan ili istekne vreme, ali ne date tačan odgovor, imat ćete 3.000 dinara. Danice, kako se zove autor istorijskog romana Hajduk Stanko? Da li je Miloš Crnjanski? Je li to vaš konačan odgovor? Mislim da jest. Da zaustavljamo štopericu, ste sigurni? Nisam sigurna, ali sam odgovorila i to je to. Vi ste rekli Miloš Crnjanski, a Janko Veselinović je tačan odgovor. Što govori da ste u našem kvizu danas, draga Danice, zaradili 3000 dinara? Ja ću vam sada uručiti, ali ste bili fantastični, smireni. Izvolite, čestitamo. Hvala vam lepo. Pogledajte da ne bude... Da li je sve tu? Jeste. Dobro je što ste pristali. Hvatili smo vas brzinski, ali nadam se da se ne kajete. Hvala što ste me izabrali. Hvala vama što ste pristali da učestvujete. I čestitam vam. Nema za jedan dijamanten, ali... Dovoljno je da se počastite i lepo smo se zabavili. Hvala vam. Hvala vama, prijatno. Biće još jedna runda u kvizu Štoperica je gotova i nastavljamo dalje. Bilo je sjajno, ali ipak smo došli do kraja. Štoperica meri vreme za malu pauzu, a onda krećemo u sledeći grad. Vidimo se.